Na ideju za jednu ovakvu radionicu smo došli tako što smo naravno videli drugi da rade nešto slično u regionu i u inostranstvima. Pa smo skontali da bi mogli da pokušamo i neke od ljudi koji su bili ovde, od stranaca koji su bili ovde sa kojima smo sarađivali, su nam rekli pa nemate ni jedno mesto na kome razmenjujete znanje na takav način, pa hajde da napravimo zajedno kako da vam pomognemo. I tako da je rodila se ideja kod drugih zapravo prvo, pa smo onda prekopirali. Konkretno ova radionica za odrasle predstavlja pre svega mesto gde ljudi sličnih interesovanja i zanimanja mogu da se okupe, razmene svoja iskustva i nauče nešto drugo korisno za njihovo zanimanje ili interesovanje. Pre svega Tilda centar je usmeren na razvoj web programiranja. Radimo sa studentima FTN-a i PMF-a kako da oni naprave svoju aplikaciju koju mogu da puste na internet. Takođe radimo i sa srednjoškolcima, znači to je neki uvod u programiranje. Predstavljamo im najmodernije tehnologije trenutno koje su aktualne u svetu i kako oni da koriste. Oni u Tildi imaju mogućnost da rade sa ljudima koji već rade u drugim firmama na tim tehnologijama, znači to je razmena znanja između starijih i mlađih. I takođe oni imaju priliku da pogledaju kako izgleda neki ozbiljniji projekat na kojem će, na primjer, sutradan moći da rade ili da se uključe kao mlađi saradnici. To znanje nema cenu, pa je samim tim sva ova naša predavanja i radionice su besplatni, čega ima jako malo u našoj zemlji, nažalost. A pošto se odmah postavlja pitanje iz kojih mi to poriva organizujemo i šta mi to dobijemo, skontali smo da jedan čovjek sigurno ne može znati sve na ovom svetu, ali ako delimo jedni drugima informacije, možemo svašta da saznamo. Nekako kada dođe do predavanja, čovek to malo bolje sam sa sobom razreši koje su to reči koje treba uputiti nekom da bi on to razumeo. A i samim tim, pošto se bolje spremam za datu tematiku, ja bolje razumem temu koju treba da predajem ako sam ja predavač. Mi imamo neki, recimo, ustaljen raspored spremljen koji smo, planiramo da modifikujemo na osnovu naših potreba i mogućnosti koliko budemo mogli. Za sad ponedeljkom imamo uglavnom isplanirano neko druženje gde se čisto ljudi okupljaju, pričaju o svemu i svačemu vezano, ali ne neophodno vezano za ovo čime se svi mi bavimo, nego više ovako uopšteno druženje gde se popije, pojede, mislim ono druženje u punom smislu te reči, da razmenjujemo naše iskustva. Utorak je uglavnom rezervisan za neka predavanja iz nauke, mahom iz hemije, gde učimo o primenjenim sferama nauke u našem društvu i životu, gde možemo da prikažemo polaznicima kako ta nauka nije neki bauk, nego da je to sve njima blisko i da oni to mogu da koriste za svoje potrebe u svakodnevnom životu, a ne samo u poljima stručno-naučnim. Petkom imamo predavanja koja se baziraju na web development najviše, administraciju sistema i nešto da kažem uže stručnije vezano za IT sektor recimo. Pre svega smatramo da se mladi odlučuju da pohađaju naše radionice zato što na taj način oni imaju priliku da prošire znanja koja dobijaju u srednjoj školi i na fakultetu, da se uključe u nove tokove i da se povežu sa stručnjacima iz naše zemlje i iz regiona. Sam naš obrazovni proces uglavnom ne podrazumeva institucije neformalnog obrazovanja, gde bi se razvijala kreativnost, gde bi mladi mogli da eksperimentišu sa novim tehnologijama. To je veoma zanimljivo, posebno srednjoškolcima, gde oni dođu da ispituju elektroniku, gde dođu da ispituju nove programe i kako da oni razvijaju te nove programe. Ja bih volela da vidim to i
da je uključeno u redovnoj nastavi, ali za sada uglavnom oni dođu ovde i time se bave.